Dragi prijatelji, dobrodošli u salu Holiday kluba. Oni koji nisu trenutno na Kopaoniku, konferenciju mogu da prate putem live streaminga, a svoje komentare i na predavanje panela možete ostaviti na Twitteru sa hashtagom Nova Energija. Takođe, sve detalje konferencije, osim na našem sajtu www.novaenergija.rs, možete da pogledate i na aplikaciji Nova Energija koju možete da preuzmete na Android marketu. Naš prvi današnji prezenter govorit će nam o sajber bezbednosti u međunarodnim odnosima. Dame i gospodo, Katarina Jove. Dobar dan, hvala vam što ste uprkos ovakvom vremenu došli da saslušate nešto što nema možda toliko dodirnih tačaka s onim što ste slušali prethodnih dana. Ja vam, nažalost, ne mogu reći kako da napravite dobar marketing na internetu, ne mogu vam reći kako da dođete do prihoda, ali mogu da vam govorim o jednoj od trenutno najbitnijih sigurnosnih problema koji se dešavaju u 21. veku i u ovom periodu. Ako pratite medije, verovatno ste pročitali da je ministar spoljnih poslova Republike Srbije Ivica Dačić pre nekoliko dana izjavio da su sajber pretnje najveća opasnost 21. veka. Svi stručnjaci, akademici, naučni radnici, profesori, vojni stratezi se slažu o tome. I godinama zagovaraju princip, koji pre svega potiče iz Amerike, da su, pored sajber pretnji, terorizam i oružje za masovno uništenje nešto čemu najviše treba da vodimo računa. I za mene vidite samo jedan slajd. Prezentacija postoji. Međutim, vi ćete svi dobiti nakon konferencije. Zašto? Da ja sam profesor između ostalog na Fakultetu za diplomatiju i bezbednost. Po struci sam master međunarodnog prava, a inače sam i diplomirani politikolog za međunarodne odnose. Ja imam jednu malu manu, ja volim interakciju, tako da u svakom trenutku kada god imate bilo kakvu sugestiju ili pitanje, slobodno me pitajte. Iz razgovora proteklih dana sa ljudima, kad sam im rekla koja je moja tema, pitali su me nešto što je mene iskreno malo iznenadilo. Da li je sajber bezbednost isto što je internet bezbednost? Da li je sajber bezbednost isto što je i informaciona bezbednost, računarska bezbednost? Samo poreklo reči sajber potiče iz engleskog jezika. Nastalo je u literaturi, u književnosti. Jedna novela je napisana 1982. godine i tada smo prvi put čuli za reč sajber. U političkom rečniku pojavio se tek 90. godina. Danas mediji su proslavili krilaticu sajber rat, sajber terorizam, a ja ću dodati još dve opasnosti koje su jako realne u modernom društvu, a to je sajber kriminal i sajber špionaža. Ove četiri stvari su najveće opasnosti po državni suverenitet svake države, ovoga sveta, uključujući i našu zemlju Srbiju. Sami znate da je internet nastao 1969. da kažem 70. godina prošlog veka i nastao je kao vojni eksperiment. Prva mreža ARPANET je puštena 1970. godine. U javnosti, to je internet je postao javno dobro 90. godine. Danas u 21. veku ono što su verovatno kreatori 70. godina mislili totalno se promenilo. Nama je život bez interneta nezamisliv. Koliko puta ste do sada čuli cyber veza, cyber emocije, cyber prijatelj, cyber opasnost, cyber vest, cyber rat? Mnogo puta. Vratimo se za trenutak na informacionu bezbednost, na računarsku bezbednost, na cyber bezbednost. Doživjela sam to da me jedan uvaženi profesor ispravljao svaki put kad sam rekla sajber. On mi je rekao pogrešno govoreš, mi se kaže kiber. Kiber. Ajde objasnite, molim vas, razliku između sajbera i kibera. Kiber konkretno potiče od kibernetike. Kiber kao reč se koristi pre svega u germanskim i slovenskim jezicima. Na našem jeziku i tekako je normalno i prihvatljivo i ispravno reći kiber. Ali, sa druge strane, moj argument s tom profesorom, a je argument koga se ja držim, sajber je nastao na engleskom govornom području. To je jedan od najzastupljenijih neologizama trenutno. S obzirom da je engleski jezik, jezik tehnologije, i pošto srpski jezik koliko god bogat bio, ipak koristi jako puno engleskih izraza i reči, ispravno je reći i sajber. Kažem, kiber nije problem, daleko toga da nije problem i daleko toga da je pogrešno, ali sajber je takođe prihvatljivo u srpskom jeziku. Onda znači... Pa recimo da je sinonim, da. Da neki je nekto sajber ili
Pa može se tako reći, ali kao sam termin, apsolutno ispravno. Ne, više nećemo da botimo, a sad se više veći na prostor. Sve što je vezano za računare, čak i Wikipedia i na engleskom i na srpskom jeziku i cyber prostor upravo predstavlja sve što je u vezi i povezano sa računarima. Tu definitivno spada internet, naravno. Informacijona bezbednost, računarska bezbednost, internet bezbednost, cyber bezbednost, manje više jesu isti koncepti. To su sve opasnosti koje nam dolaze upravo sa interneta, odnosno globalne mreže, mreže nad mrežama, kako takođe vole da je zove. Zašto u međudržavnim, odnosno među nacionalnim odnosima cyber bezbednost predstavlja problem? Obama je 2011. godine rekao, ugrozite naš cyber prostor, mi ćemo vam uzvratiti. Kršite direktno suverenitet jedne države. I mi ćemo to smatrati da je napad na našu državu. Vladimir Putin, odnosno predsednik Rusije, sa svojom doktrinom cyber bezbednosti, odnosno informacionalne bezbednosti, kako oni to kažu u Rusiji, takođe rekao, ugrozite naš cyber prostor i mi ćemo uzvratiti. Cyber napadi, kao što znate, i internet ne poznaju granice. Nema ih u fizičkom smislu. Internet ne pripada nikome, niko nije vlasnik. Svaka država posjeduje određene kablove koje prolaze kroz njene teritorije, ali internet generalno nema vlasnika. Ono što jeste interesantno, što postoje određeni pokušaj u međunarodnoj zajednici u ovom trenutku, jeste da se reguliše internet. Šta je dozvoljeno, a šta nije. Na početku sam izdvojila četiri najveće pretnje. Cyber rat, cyber terorizam, cyber kriminal i cyber špionaž. Manje više koncept je isti. Neprijatelja ne možete uvek uhvatiti, ne možete ga locirati. Identitet ne možete uvek znati. A državama je ugroženo ono najbitnije, vitalna nacionalna infrastruktura. Ponovo ću se vratiti na jedan privatan razgovor pre nekoliko dana. Profesor iz Japana, predaje cyber bezbednost, inženjer je. Srbin je. I godinama je tamo. Jedan je najveći svetski stručnjak. Me je pitao, dobro, kažeš da je nacionalna vitalna infrastruktura ugrožena. Šta je najugroženije? Vojna infrastruktura, ekonomija ili nešto drugo? Prvo što sam rekla, rekla sam ekonomija. Onda sam se malo zamislila. Cyber kriminal godišnje oduzima, i ovo je podatak sa sajta NATO-a, između 100 miliona i 1 trilion dolara. To je ogromna količina para. Podaci su iz 2011. godine. Kažem, NATO je objavio. Jako mi je u ovom smislu. Internet prevare, između ostalog, su jako zastupljene. Cyber kriminal i cyber špionaže ne mogu uvek da se razdvajaju. Nekada su prikriveni motivi. Napadač koristi ista sredstva. Ono što jeste donekle jedan od pokazatelja da li je u pitanju akt cyber kriminala ili cyber špionaže jeste ishod. Kako ćete vi informaciju do koje ste došli nelegalnim putem upotrebiti? Imali smo situaciju da je ruska laboratorija, internet laboratorija Kasperski, pre 3 godine otkrila špijunsku mrežu i nazvala je Crveni oktobar ili Rokra. Skraćeno. Operacija je dejstvovala od 2007. godine i više od 70.000 vladinih diplomatskih multinacionalnih kompanija. Njihove informacije su ukradene. Veliki skandal. Zaista veliki skandal. Ne zna se koja je količina podataka oduzeta. Nikada se niko nije pojavio ko bi mogao da počne da ucenjuje te države, niti vojne institucije. Što ne znači da možda neće u budućnosti. Ali onog trenutka kada je se otkrilo za ovu cyber špionažu, odnosno akciju cyber špionaža, znalo se da više niko nije siguran. Jako je poteklo, još do dana današnjeg, verujte mi, 2007. godine, kažem, se sumnja da je započela operacija, još uvek je aktivna, ne zna se ko je počinio. Jedino što je Kasperski laboratorija mogla da utvrdi jeste da su kineski i ruski hakeri, po jeziku kodovano, bili umešani u celu priču. Između ostalo države koje su bile mete ovih špijuna su i Grčka, i Švajcarska, i Rusija, Uzbekistan, Ukrajina, Grčka. I
To je veoma iznenađujući podatak da su Švajcarska i Grčka bile ugrožene. Što je prosto nevjerojatno. Da li je u toj Španjolskoj bila ugrožena i Srbija? Ne. A i da jeste, teško da bi mi to mogli da znamo. Srbija je malo specifična što se tiče svoje sajber odbrane i svoje sajber nacionalne strategije iz prostog razloga jer je nemamo. A gde smo definisali ovaj sajber? U kom našem strategijskom dokumentu? Nijednom. Mi imamo strategiju nacionalne odbrane iz 2008. godine gde u dva ili tri člana kažemo i priznaju značaj... Ovo je nacionalna bezbednost, pa je dana 2009. 2009. pa nije sam 2008. 2009. I tu tamo stoji da su između ostalog informacijalne tehnologije jedna od potencijalnih prednjiva. Doduše, zemlja Srbija ne osvrnja svoju vitalnu infrastrukturu toliko na globalnu mrežu. Ali, kada se desio slučaj, recimo, prošlog oktobra, sećate se svi verovatno čuvene utakmice Albanija-Srbija, ono što je malo poznato jeste da je uprkos toj užasnoj provokaciji. Takođe je bio napadnut naš sajber prostor. Više od 1,5 milijuna eura je uloženo u operaciju, sponzorisanih poznao dakle. Albanski hakeri su izveli jedan od najmasovnijih DDoS napada na sajber prostor Srbije. U medijima se jako malo čuo o tome. Ali nemojte slučajno podatak. Evo, još ovo pitanje neću više. Sloka je predavanje, pa da onda pitam. Ne, ja sam nekom na početku. Svakom čutku možete da me predavate. Gospođe je dobar predavač zato što koristi ovu priliku, a pošto sam i ja predavač, radimo istu oblast, a i koleginice smo. Da, vi ste sa Bolje akademije. Da, i najvjerovacije da imamo jako mnogo dodirnih tačaka. A htjela sam da postavim pitanje da bi vama možda bilo malo interesantnije u toj priči. Samo mi je to bio cilj, ništa drugo više, pošto se bavimo istom problematikom. Ovo sam htjela da postavim pitanje, da li slučajno ima podatak koliko je u 2014. 2013. ili 2014. godini bio ugrožen sajber prostor? Srbije? Da, Srbije. Iskreno, do tih informacija sam ja dolazila iz medija. Što nije fair. Albanski hakeri, kad kažem albanski hakeri, također računam tu i hakere sa Kosova, su više puta napadali i obarali sajtove državnih institucija Republike Srbije. Između ostalog Skupština Srbije, između ostalog Kancelarija tužioca u Nišu. Doduše nismo ni mi ostajali dužni. Mi smo napali albansku televiziju. Jel tako, oborali smo sajt, izbacili smo ih iz igre na nekoliko sati. Ono što je problem jeste što se u naše hakere ne ulaže. Postoje tri vrste hakera, to moram da kažem i to jeste onako malo možda bitni moment. Beli, sivi i crni. Beli hakeri su fini ljudi koji uglavnom unajmljuju velike kompanije da isprobavaju njihove sisteme. Oni su legalni IT-evci. Sivi, pa oni možda malo mogu da rade neke nelegalne aktivnosti. Imamo crne, najopasnije. Oni su u stanju da i takako ko želeju sajber prostore, da ruše sajtove, postavljaju razno razne vrste sajber oružja u koje spadaju zlonamerni kodovi, trojanci, virusi, crvi i sl. Ja se izvinjam, a zašto oni to rade? Zašto bi neko kako imati Facebook profil neke osobe koje uopšte nije važno? Ja je reč o osobama. Mi je reč o osobama. Institucijama. Dobro, ne, ja pitam se to dešava. Ja vam iskreno mogu odgovoriti sa politikološke tačke gledišta. Trudim se da minimalno budem uključena u to šta se dešava ako neko hakuje moj Facebook profil, vaš ili bilo čiji. Ali meni je recimo mnogo interesantniji moment bio 2007. godine kada se predsjednik Sarkozy, predsjednik Francuske, našao sa recimo Dalai Lamom. Prva stvar koju su radili kineski hakeri, hakovali su mu Facebook profil. Oni se s tim našli, ne slažu. Znamo politiku Kine prema Tibeta. Zašto to rade? To je jedna vrsta izazivanja pažnje, između ostalog. Jedna vrsta izazivanja, tj. Pokazivanja političke volje. Svi potezi ugrožavanja sajber prostora međudržavnih jeste da se na neki način politika države, odakle ste, na takav način pokaže. Mi imamo realnost u međunarodnim odnosima. Tamo gde se fizički odvija oruženi sukob, namjerno ću reći oruženi sukob, neće koristiti termin rat. Slična se stvar dešava i u sajber prostoru. Recimo, Rusija-Čečenija. Jedna od prvih
ratnih propagandi izvedenih na internetu bio je upravo 1990. godine. Čečenski pobunjenici su otkrili tada među prvima značaj i moć koju ima internet. Recimo, fotografisali su navodno bombardovanje ruskih snaga autobusa gde su se nalazili Čečeni. Pustili sliku na internet. Svi svetski mediji su objavili te fotografije. Naravno, krivac je ko Rusija. Srećom, Rusija ima jako pametne političare u svom vrhu. Pa su zato drugom čečenskom sukobu sa Čečenima uzvratili isto meru. Jedan od prvih rušenja sajtova jeste 1995. godine kada su Rusi srušili sajt čečenskih pobunjenika. S druge strane, imamo gomilu sukoba na Bliskom istoku koji su aktualni. Kažem, uvek se ta neka fizička netrpeljivost ogleda i u cyber prostoru. Recimo, Indija-Pakistan. Indija je prvobitno imala problema pre svega sa svojim hakerima. Oni su rušili svoje sajtove. Oni su protiv nuklearnog naoružanja i oni su rušili sopstvene sajtove. Kasnije se Pakistan uključio u cyber sukob i krenuli su napade institucije Indije. Indija jeste uzvratila. Indija, juče smo mnogo puta čuli za Indiju, ali oni imaju jako dobar sistem cyber odbrane. I imaju jako kvalitetan cyber specijaliste, tako kažem. Vratimo se za trenutak na međudržavni nivo. Zašto je ovo problem i zašto je ovo pitanje koje će sve više i više uzimati maha? U međunarodnim odnosima trenutno imamo sledeću politiku. Nemamo globalnu konvenciju. Nemamo jedan jasan pokazatelj kojim pravcom i kako države smeju da se ponašaju u cyber prostoru. Mi smo priznali da cyber akti, cyber napadi, mogu biti deo legitimnog vojnog poduhvata. Imali smo primer 2008. godine u Gruziji, kada je paralelno sa vojnim oruženim sukobom, dakle, jako velika ofanziva u cyber prostoru. S druge strane, imali smo nešto što bi neki stručnjaci nazvali prvi cyber rat, a to je slučaj Estonije 2007. godine. Šta se zapravo desilo? Estonija ima malo čudan odnos prema Rusiji, to znate verovatno. Estonske vlasti su žele da pomere spomenik palim borcima Drugog svetskog rata u Rusiji. I naravno ruska manjina je reagovala, izašla na ulice, održala proteste, nisu se s tim slagali. Hakeri iz Rusije su krenuli da masovno obaraju sajtove Estonije. Čuli ste juče, Estonija je jedna od IT najrazvijenijih država ovoga sveta. Oni sve prebacuju na internet poslovanje. 2007. godine Estonija je bila 23. po IT pismenosti na svetu. Za njih je to bilo gore nego vojska. Čak je ministar odbrane rekao da je narod bio toliko zatečen što ne može da plaća, recimo, putem interneta, što su sajtovi medija bili blokirani, što je čak i sajt predsjednika bio van funkcije nekoliko dana. Po rečima ministra vojske, narod je smatrao da je zaista započeo rat. Toliko su bili uplašeni. Moment hakerisanja, sa moje perspektive i sa perspektive ove teme, je bitan da li ti hakeri imaju podršku svoje države. Da li su to sponzorisani cyber napadi ili su to neke individue? Ako su u pitanju individue, imamo recimo odnos haker države A je napao državu B. Da li je proizveo štetu? Jeste ili nije? Sudit će mu se, ako ga ikada identifikuju, po zakonima države ili A ili B. U cyber međunarodnim odnosima, ili tako nazovem, koristi se univerzalno pravo. Čak i ako ubacimo još jedan moment. Haker države A napadne državu B, a server se nalazi u trećoj državi, a ima takvu situaciju. Bilo koje od nacionalnih prava ove tri države može da se koristi i može da se sudi. Uglavnom, kažem, tamo gde je lociran, uglavnom u toj državi suda po tim zakonima. Drugi veliki problem, rekla sam, nemamo međunarodnu konvenciju koja se bavi ovim problemom. Postoji jedna konvencija o visokotehnološkom kriminalu. Savet Evrope je 2001. godine prepoznao značaj kakav i gubitke koje države imaju zahvaljujući visokotehnološkom kriminalu,
Pozvali su Japan i Ameriku i Kanadu, pozvali su članice Saveta Evrope i rekli, ljudi, moramo ovo da rešimo. Ne možemo više ovako. Predstavnici su seli, stvorili su konvenciju koja je 2004. godine stupila na snagu, potpisana to je i stupila na snagu u Budimpešti. I to je jedan jako dobar vid smernice, ali ona se bavi samo, isključivo sada kriminalom. Ona, između ostalog, poziva na veliku međudržavnu saradnju. U smislu, saradnja policije, istrage, vođenje istraga, lociranje počinioca, osude i sl. Ono što manjka ovoj konvenciji jeste što je jako mali broj objektivno država ovog sveta ratifikovao. Kao što znate, Savet Evrope može bilo koja država da pristupi. Poslednja država koja je pristupila konvenciji je Panama 2013. godine. Srbija nije pristupila. Pošto sam rekla da imam još 5 minuta, meni je provatilo vreme, ne znam. Do pitanja, do pitanja ili do... Možemo pitanja? Ovde sam. Jednu stvar sam ostala dužna. Nacionalna državna infrastruktura. Da li je u pitanju napad na vojne institucije, ekonomske ili nešto treće, zašto su države zabrinute? Rekla sam, moj odgovor je bio da je ekonomija ugrožena. Pogrešila sam jer sam se prosto vodila tim nekim ekonomskim interesom. Najugroženije su energetski resursi. Verovali ili ne. Do vojnih tajni možete doći sa jednom špionažom. To nije naravno dozvoljeno, ali se dešava. Recimo, kineski hakeri su preuzeli sve podatke vezano za avion F-35 američkih proizvoda. Mnogo puta su upadali na sajtove Pentagona, mnogo tajni su preuzeli. Ali kada je u pitanju energetika, države, pogotovo Amerika, je mnogo ugrožena. Oni sve svoje sisteme brane. Elektrosnabdevanje, vodovod i kanalizaciju. Znači, ostalog, sve su krenuli da prebacuju na računarske mreže. Kažem računarske mreže, ne mislim na internet, nego mislim da su prosto krenuli sa više korišćenjem tehnologije. Ali, ako pominjemo internet konkretno i nacionalnu infrastrukturu, novije tehnologije, odnosno pametne energije, kako se takođe nazivaju, recimo vetrenjače, one se oslanjaju na internet. Zašto? Zato što kontrolori moraju da znaju kakva je situacija, jer nema uvek vetra u svim delovima Amerike. Između ostalog, oni jesu prikačeni na internet i to će biti jedna od najvećih opasnosti koja će uslediti što se tiče nacionalne infrastrukture. U kom smeru ide razvoj? Moja prva preporuka, nisam mnogo pametna, šalim se. Više od 30 država ovog sveta je napravilo svoje sajber strategije, koje se između ostalog bave upravo sajber aktivanjem i sajber kriminalom. Sajber napadi jesu prepoznati, kao što sam rekla, kao jedna od najvećih pretnji. Najveća preporuka, verovatno ste mogli da čujete prethodnih dana, to je uvek saradnja državnog i privatnog sektora. Google, recimo, se jedan je od prvih velikih kompanija koja se uključila u ovu priču. U saradnji sa vojnim institucijama Amerike. Zašto se uključila? Jer je bila napadnuta od strane kineskih hakera. Mora da se stvori međunarodni konsenzus šta je dozvoljeno, šta nije. To će se učiniti onog trenutka kada dve najveće sile, sajber sile, Kina i Rusija budu na istoj talasnoj dužini. Istorija nas je naučila dok god ove dve velike sile ne budu sličnog razmišljenja, neke stvari ne mogu da se pokrenu. Kina i Rusija? Amerika pada i Rusija. Amerika i Rusija. Zašto? Amerika zagovara slobodan internet, slobodno tržište, da ne treba da bude cenzure, da sve treba biti otvoreno, transparentno i fleksibilno. Rusija se s druge strane kaže, pa ne može to baš tako. Između ostalog, u doktrini informacijne bezbednosti Ruske federacije stoji da su mediji takođe deo sajberove priče. Zašto? Cenzurom ili određenim uticajem na medije vi štitite svoj nacionalni poredak između ostalog. Ne dozvoljavate da vam bilo ko plasira bilo kakvu priču. Rusija i Kina su veliki partneri u sajber priči.
Oni smatraju da moraju postati neka pravila, ne može se biti otvoreno. Amerika sa druge strane tako zagovara široku otvorenost, a nigde ne pominje nadzor nad svojim građanima, ko recimo sprovodila. Što nam je takođe veoma interesantno. Imam ja pitanje. Baš kad smo pomenuli Ameriku i Rusiju i sve to što si rekla je istina, ali šta ćemo sa slučajem Snowden, gde Rusija krije i brani Snowdena koji je opet istupio kao demokrata. On jeste ugrozio američku bezbednost, ali je i Amerika ugrozila bezbednost svojih građana i celog sveta. On je rekao da Amerika špijunira sve ljude i zašto to su... Zašto je on kriminalac? Ko je tu kriminalac? Amerika, Snowden ili možda Rusi? Da li mogu da uzvratim pitanje? Da li smatraš da Edwin Snowden sebe borac za pravdu ili izdajnik? Za demokratiju. Sada je... Sada demokratiju sigurno. Da. Borac za demokratiju sigurno. Borac za vaše pravdu, da. Ako vi znači gledate sa vašem... George Bush je prvi taj koji je uveo antiterorističke zakone. Ja mogu ja nešto da pitam, nešto što možda kao novinar sam primetila. Vezano za islamsku državu. Islamska država. Sreće naša i sreća svetska, pa ne koristajte te kao ovo. Šta je tu? Da li vi gledate, ja to naravno kao i svi pratim, te njihove snimke sa YouTube-a, znači internet koriste se uše. Kada se pravi one stravične egzekucije ljudi, kad ih konju, kad ih skidi glavu. Evo sa stanovišta mode. Da li primećate kako su ti likovi koji kolju obučeni, kako su to stilizovani jako, nema trunke pršinčice, neki malog, to je toliko sve fascinantno, kao neke dinđe, tako znači, prosto filmski nekako napravljeni. Ovi svi u oranž obučeni, ove oranž njihove. Znači, među njima, ko su ti koji to režiraju? Da li su to stvarno muslimani i njihovi ljudi? Ko su ti koji tako savršeno poznaju cyber principe, pa oni upadnu na TF1 televiziju i skinu program za jedan cel, francusku televiziju. Ko su ti ljudi, da li je moguće da i Rusija, i Kina, i Amerika prevashod nisu u stanju da provale ko su ti koji to tako savršeno snimaju i to deluje vrlo moderno, a reč je navodno i vidimo da je reč o primitivnim ljudima. Kada je taj spoj napravljen? Zašto to niko nije na tom putu razmišljio napravljen? To je jako služno. Znači, oni imaju zaista dobre reditelje tih njihovih direktnih prenosa, odsezene glavom. Tih njihovih, da ste videli kako je to dobro smišljeno kad ih stave, one mučenike, jadnike, one kaveze, kad ih vuku kroz masu, ne da ste to gledali. Kad ih vuku kroz masu, ovim kavezima, to je toliko filmično. To je toliko, kao to deluje, kao da je, to neće na istinu, ali nažalost, tragično. Evo, Katarina će vam dati odgovor sada, a ja ću vam dati odgovor posle. Na ovo pitanje što se tiče ugla cyber bezbednosti, i reći vam krajnje iskreno, mi imamo sreću što pripadnici islamske države ne poseduju dobro IT znanje. Ma kako da poseduju? Oni poseduju dobar dan za PR. Koriste sve prednosti sada prostora za sve propagandu. To je dozvoljeno. Zar ne? Ne, ali kako koriste tako fascinantno? Ko su ti? Nemoguće da li primitivni ljudi to tako radu. Ja mislim da su izgradili imidž da su primitivni, a zapravo su... Ne, nisu, oni su primitivni, nego ovi koji rade su drugi ljudi. Drugi ljudi, iza njih stoji druga. Iza njih stoji drugi, na drugi, druga priča. Kolegica Katarina zna, a ja znamo da iza toga stoji nešto drugo. Katarina? Apsolutno. Odgovorim. Znamo dakle da rade ti snimci, znam kako se rade, znam koji znači stoji do toga. I rekao bih vam samo to da ratovi danas koji se vode na fizičkoj fronti su samo kulisa za ozbiljan rat koji se vodi na komunikacijskoj fronti. Da, apsolutno. Taj rat se vodi na poznati politike straha. Znači, puno lakše je dobiti neprijatelja ako se mu krasira, snima se na CNN-u, kako ulazi velika američka vojska tik pred njegovim vratima ili bilo šta, nego da zaista vojska uđe na frontu. I zbog toga je komunikacijski rat danas, nažalost, globalni rat. Ima jako puno veze s time, rade ga ozbiljni profesionalci, rade ga najavne sile, nešto je vrlo, produkcijske kuće rade za
za holivudske produkcijske kuće, rade za, za Islamsku republiku. Veliki profesionalci rade. Svijet je jednostavno global. Ja bih se za trenutak vratila na Snowdena. On jeste izašao u javnost i rekao nešto što, o čemu se godinama spekulisalo. A to je da američka država sprovodi nadzor na svojim građanima putem mailova u saradnji sa velikim kompanijama, da se svaki razgovor poziv s njim na svaki mail, svaka poruka čita. To je sve u stvari početak Bushovog zakona, završavam. Bushovog zakona, odnosno deo antiterorističkih mera nakon 9. septembra. 11. septembra, pardon. Izašao u javnost i rekao je ono što je sa ove perspektive mnogo bitnije. Ne samo da je Amerika prekršila 4. amandman svog ustava, ne samo da je pomalo licemerna, što bi rekao Joseph Nye, jer propagira otvorenost, a onda s druge strane kontroliše i demokratija, a s druge strane kontroliše svoje građane. Uradi je nešto jako bitno na polju međunarodnih odnosa. Tako da Amerika špionira druge države, druge predsednike. Gazprom, između ostalog, je jedna od žrtva napada i to je u Prizmi, postoji dokument. Mnoge države su se probudile nakon tih saznanja. Brazil je jedna od najbitnijih i vrednih pažnje što se tiče buđenja nakon cijele operacije Snowden. Prvo što su radile, rekli, više ne uvozimo ništa što se tiče IT tehnologije iz Amerike. Drugo što smo radili, napravili smo partnerstvo s Argentinom. Treće što smo radili, pojačali smo svoju sajber bezbednost. Nakon toga usledio je čitav niz država koje su sličnu stvar uradile. Neke države do duše kažu, nećemo da kupimo ni američke, a nećemo ni kineske softvere više, nego ćemo sami da pravimo nešto novo. Ponovo ću se vratiti na Brazil. Brazil je jedna od država koja je napravila svoj vojni softver i nezavisni od jedne druge države. Hvala vam puno na pažnji. Naša policija, koje kompjutere koristi, čije? Od 92. godine se kuma. Koje? Mi to čitamo u novini, da. Samo, ja ću vam nemojiti u malu dušu. Telegrup je jedna šnetra. Ovako, znači, dolazim iz kompanije Telegrup. Telegrup je jedna od najvećih ICT kompanija zapadnog Balkana. Teško znam je operacija koja vrema iz mnogo privrednja sa cijelom operacijom. Već 3 godine zazad održavamo regionalne konferencije Infosec na kojima se obrađaju te teme. Nije bitno reći da imamo ugroženu bezbjednost u pitanju informacijnih sistema, nego ponuditi rješenja konkretno za državni i za privredni sektor. Ono što nedostaje, naravno, u Srbiji, to je neka nacionalna strategija po pitanju odbrane od cyberkriminala i mi na tim konferencijama potenciramo tu vrstu saradnje kako bi imali neki strateški dokument koji će obavezati državne institucije pa i privredne subjekte da odaberu određenu vrstu zaštite svojih podataka. Tako da, na ovom predavanju sam očekivao više da ćete pričati u tom pravcu, ali izvršenje nekih činjenica za mene zaista nije bitno šta je rekao jedan Obama ili da citiram tako ponosno njegove riječi. Apsolutno nema nikakve veze u Srbiji. Daleko toga da sam s ponosom citirala reči američkog predsjednika, nego pokušavam se mećati da tema sada bezbednost u međunarodnim odnosima. Iako si me pozvao na najveću cyber silu, na to kako cyber sila definiše cyber napad, onda moje predavanje apsolutno nema pojma. Strategije srpske nacionalne cyber bezbednosti je nužno da se donese. I to stoji. Nama je potrebna državna agencija koja bi se bavila ovim problemom. Turska je još 2012. godine napravila svoju vojnu jedinicu cyber bezbednosti, Turska. Ali uvek je glavno pitanje ko će biti inicijator, kako povezati lokalni državni nivo i koje su to firme privatnog sektora u zemlji Srbije koje bi mogle da uzme učešće. Takođe, koji su to akademski stručnjaci koji takođe mogu svojim znanjem i veštinama da doprinesu strategije budućnosti kvalitetne. Zato su naše konferencije izuzetno posvećene i uvijek je problem da taj broj ljudi smjestimo u neki drugi kategoriji, odnosno
održavamo konferenciju u Crnoj Gori, Srbiji i Bosni i Hercegovini. Zovite da Zovite nas. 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 Može? Može. Pa može, može. Da, smatra se i u američkoj literaturi takođe da je prvi zapravo sajber međudržavni sukob vođen upravo tokom bombardovanja Srbije 99. godine. I paralelno s tim što smo bombardovali iz Zatoka, pokušali su da sprovedu i sajber napad. Jedan od konkretnih predloga bio da se ekonomski izoluje naš finansijski sektor. I IT sektor apsolutno uruši. U posljednjem trenutku se odustalo od većeg angažovanja i održavanja naše infrastrukture, mi nismo toliko povezani na računarske mreže. Pa jesu, ali dobra stvar je što smo mi u tom trenutku formirali grupu srpskih hakera nazvani Crna ruka. Je prvi put, između ostalog, kada je napadnut sajt Pentagona i uopšte vojni vrh Amerike, sproveden od strane jugoslovenskih hakera. Do dana današnje se ne zna da su imali ili nisu imali podršku srpske vlasti, to je najmanje bitno. S druge strane, od tuk kada je bombardovana kineska ambasada u Beogradu, kineski hakeri su se uključili u celu priču, a gde su Srbi, Kinezi, tu nekako dolazi Rusi, tako da su i oni počeli da bombardovaju sajtove državnih institucija i prvi put je neko ugrozio sajt NATO-a, konkretno Bore 1 od Severa, bili su upravo ruski hakeri tog bombardovanja Srbije. Hvala vam puno na vremenu, ja ću ostati odgovarajući na pitanja. Hvala vam na pažnji, hvala vam što ste bili i uživajte današnje predavanje.